Najatraktivnija sajamska manifestacija u Kragujevcu, 18. sajam automobila Auto Expo, donela je na Šumadija sajam atraktivne modele automobila renomiranih proizvođača, među kojima u skladu sa svetskim trendovima prednjače vozila na električni pogon. Posetioci imaju priliku da se upoznaju sa novitetima u ovoj oblasti i iskoriste sajamske popuste i cene. Tokom manifestacije biće organizovana predavanja o ekologiji u saobraćaju, a bogat program očekuje i najmlađe posetioce. Za razliku od prošle godine, tu nam je ove godine još i Mazda, koja će imati i svoju promociju prvi put u centralnoj Srbiji, Mazda CX-60. Dakle, bit će nekih 10 izlagača, 15 brendova, 7 promocija, među njima bih ja izdvojio promocije električnih automobila, dakle to je Fiat 500, Hyundai. Apsolutno znači i posebno znači u smislu da se ne dešava baš sve u Beogradu, da imamo i sajmove regionalnog tipa, gde može da bude pristupačniji novi modeli, noviteti u autoindustriji građanima Kragujevca i okoline. I ove godine posetioci mogu pogledati trkačke automobile i motocikle. U ulozi promotera je Milovan Vesnić, višestruki šampion države u automobilizmu. Pa imajući u vidu da sam porastao u automobilu i da se bavim autosportom, meni je ovo nekako da kažem kućna atmosfera. Sigurno da ovih manifestacija treba da ima što više, velika je ekspanzija u autoindustriji. U saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja pripremljen je bogat program za mlade. Cilj je da se kroz upotrebu simulatora i druge aktivnosti kod mladih podigne svest o značaju poštovanja propisa i bezbednosti u saobraćaju. Pored našeg simulatora upotrebe sigurnosnog pojasa, posetioci sajma imaće priliku da vide i da isprobaju simulator vožnje pod dejstvom alkohola, imaće priliku da razgovaraju sa našim kolegama koji se bave prevencijom. Takođe, promovisat ćemo upotrebu dečjih autosedišta i načina bezbednog prevoženja dece. Stanje bezbednosti je najpovoljnije u poslednjih 5 godina. Na putevima u Republici Srbije stradalo čak 54 osobe manje nego u istom periodu prošle godine. Jesmo zadovoljni, ali se na ovome nećemo zaustaviti. Sajam automobila otvoren je od 10 do 19 časova, osim u nedelju poslednjeg dana manifestacije, kada će raditi do 17 časova. Cena ulaznice je 100 dinara.